Nekoliko nevladinih organizacija ocenilo je da bi rudnik litijuma kompanije Rio Tinto u okolini Loznice doveo u opasnost vode u slivu reke Drine i izazvao slom poljoprivrede. Rudnik litijuma bi doveo u opasnost vode drinskog sliva. Ako se rudnik otvori, pitanje je samo kada će se dogoditi ekocid i kada ćemo dobiti drinsku vodu zagađenu teškim metalima i sumpornim kiselinama, navele su u saopštenju organizacije koje se protive izgradnji rudnika litijuma kod Loznice. Među trim udruženjima su Zaštitimo Jadar i Rađevinu, organizacija Earth Tribe i Ekoput Bijeljina, kao i Kreni promeni. One su pozvali i ostale organizacije i zajednice da se suprotstave projektu eksploatacije litijuma u dolini reke Jadar i sličnim projektima koji, kako su naveli, ne poštuju ljudska prava i prirodu. Te nevladine organizacije predočile su na online skupštini akcionara kompanije Rio Tinto razloge zbog kojih je rudnik litijuma nepoželjan i štetan u Srbiji. U saopštenju Kreni promeni se kaže između ostalog i sledeće, da je ovaj protest održan upravo u petak 9. aprila, kada je godišnja skupština akcionara Rio Tinto kompanije u Londonu. 50 ljudi sa crvenim kartonima i preko 62.000 potpisa ispred sedišta kompanije na Novom Beogradu jasno pokazuje da se pakuju, kofere i da se gube iz Srbije, Rio Tinto marš sa Drine. Želimo da ako god se tih dana bude interesovao za Rio Tinto, zna da se jedan mali narod na Balkanu pobunio protiv kompanije koja je u Australiji porušila svete pećine, plaćala milionske kazne, sarađivala sa fašističkim režimom generala Franka, podržavala apartheid u Africi i izazvala građanski rat u Papua Novoj Gvineji. Potrebno je da izvršimo pritisak na međunarodnom nivou i zato je bitno bilo da ovog 9. aprila imamo sliku i vesti Srbije. Nakon toga smo sa ekspertskim timom spremili pismo međunarodnim institucijama i probat ćemo da internacionalizujemo problem. Borba protiv Rio Tinta jeste izazovna, ali je tako izgledala i borba protiv investitora za male hidroelektrane. Da bismo mogli do velike pobede, potrebno je da vredno radimo i ispunjavamo male zadatke. Naš prvi zadatak je da imamo sliku 50 ljudi u vazduhu sa 50 crvenih kartona koji će obići svet, kaže se između ostalog u saopštenju Kreni promeni.